Vreme je da prelistamo današnju štampu. Sa nama je ovog jutra naša koleginica Laura Vujković. Laura, dobro jutro. Dobro jutro, dobro. Drage kolege, izuzetno prijatno ovde kod vas. Napolje zaista sparno i čini mi se da se ponovo podudarilo ono što nam Ana priča u odnosu na ono što prognostičari šalju putem agencija. Čini mi se da je ovde prijatnije nego da sad izlazite bilo gde. Jeste, zato što rade klima uređaj, inače i ovde zna da bude zaista pakleno. Da, danas 30 i nešto stepeni, sad je još uvek prijatno napolju, oko 20. U svakom slučaju... Obradovat ćemo se kad izađemo iz studija, definitivno. Da. A do tada malo ćemo pričati, prelistat ćemo današnju štampu, ali uglavnom o zdravstvu ćemo pričati s obzirom da je to tema koju ti pratiš i o kojoj se najbolje razumeš. Evo, počet ćemo od večernjih novosti, može, Dražene. Može, i od naslova, nova bolnica niče u Kruševcu. Moći će da primi 500 pacijenata, rok za završetak radova 3 meseca. Ova bolnica biće nešto manje kapaciteta od one u Beogradu, čija je izgradnja počela 1. avgusta i gde je planirano 200 jedinica intenzivne i 804 jedinice poluintenzivne nege. Kruševačka regionalna COVID bolnica moći će da primi, kao što sam i rekla, 500 pacijenata, rok za završetak radova je 3 meseca. Upravo tako, čini mi se da je sada se pokazalo koliko su nam značajni bolnički kapaciteti i čini mi se da je vlast i pokazala želju da bude spremnija za taj neki potencijalni jesenji talas. Eto, u Beogradu su započeti radovi, u Kruševcu i širom Srbije se otvaraju ti kapaciteti. Za sada se i ne vraćamo na non-covid kapacitete. S obzirom na to, slušamo ovih dana i epidemiolog i ljude iz kriznog štaba koji nam kažu da je situacija i dalje nesigurna i nestabilna. Znači, to su dva pokazatelja koji nam i dalje kažu da nam ove maske trebaju i čini mi se da će nam trebati još duže vremena, a bolnički kapaciteti, evo vidim da se polako smanjuje broj obolelih u Kliničkom centru Vojvodine. Mi smo do pre 20 dana u Vojvodini dosegli tu neku neslavnu brojku od preko 300 pacijenata koji su bili hospitalizovani. Čak je i vojna bolnica u Petrovaradinu morala da bude angažovana. Nadam se da će to sad polako da se rasformira i da se oni vraćaju u taj... I da se posvete u ostalom i velikom broju drugih pacijenata, jer nije nam samo COVID pretnja. To je jedan od najvećih pretnja. Problema, zapravo drugi pacijenti koji boluju drugih nekih bolesti sada su u problemu jer je ceo fokus na koronavirus. Na jednoj od konferencije za novinare koja je održana pre nekih 15 dana u okviru okruženja Instituta za onkologiju, gde se spremaju za proširenje kapaciteta, ta dugo očekivana Kamenica 3. Tu su svi lekari i naravno pokrajinski sekretar su ukazali na neophodnost toga da se kapaciteti, iako oni kažu da u svim ovim mesecima nije bilo zastoja u radu i da su naravno pre svega hitni slučajevi, hitne intervencije su vršene. Evo, kada govorimo već o brojkama piše i Politika na 7. strani, još 9 pacijenata preminulo od COVID-19, registrovano 236 novih slučajeva, na respiratorima 106 pacijenata, hospitalizovano je ukupno 2999 pacijenata, od čega je, kao što rekao, 106 na respiratorima. Do sada je testirano ukupno 747.000 osoba i registrovano 28.000 obolelih. Stopa smrtnosti je oko 2,28%. E sad, svi ti statistički podaci nama dosta toga pokazuju o virulentnosti samog virusa, odnosno njegovoj snazi. On je pokazao da nije uopšte vezan za bilo koju sezonu, znači ovo uopšte nije sezonski virus i praktično će vakcinacija, kada jednoga dana sa raznih strana nam stižu uveravanja da su već odmakli u formiranju te vakcine, Oxford, Amerika, Kina, Rusija, sad već sa raznih strana imamo te ohrabrujuće informacije. Evo, čuli smo gospođu Anu Brnabić da ćemo mi definitivno biti među prvih 10 ili 20 zemalja koji će među prvima dobiti tu vakcinu. Uglavnom, ti pokazatelji kažu, evo sad si naveo podatak oko 2000 hospitalizovanih. Do pre mesec dana je dvostruki broj pacijenata bio na bolničkom lečenju širom
Srbija, evo recimo poslednjih dana na nedavnom prijemu, neformalnom prijemu na kojem je bio i Zlatibor Lončar i medicinski i nemedicinski radnici ovde u Novom Sadu, rečeno je da je oko 20.000 pacijenata u Kliničkom centru Srbije na infektivnoj klinici pregledano, a na bolničkom lečenju u Kliničkom centru Vojvodine bilo je oko 1.600 pacijenata. Znači, dramatičan je bio broj do pre nekih 15-ak dana, a evo sada je dvostruko manji broj i manji je broj ljudi na respiratorima, što negde pokazuje da se polako stabilizuje situacija. Evo, baš i o tome pišu i Večernje novosti, kaže da disciplina daje rezultate. Ishodno tome, opet naslov da će najmlađi verovatno ponovo biti u klupama. Premijerka Ana Brnabić u početku nove školske godine u uslovima epidemije. Kako će da rade osnovne i srednje škole, bit će poznato sutra, najavila je premijerka. Ona je istakla da je za sad najverovatniji model da đaci od 1. do 5. razreda nastavu pohađaju školama, dok se režim rada za starije školarce još uvek razmatra. Detaljan plan i uputstva ponašanja u obrazovnim ustanovama izneće ministar prosvete Mladen Šarčević. Ja sam, pripremajući se za ovo gostovanje, ipak pogledala kod vašeg prvog prelistavanja štampe. Vi ste napomenuli, jedan od naslova je bio kako praktično u pojedinim, da postoji jako veliki broj privatnih žurki, što jeste onako pokazatelj da mere daju rezultate, ali šta ćemo sa svim ovim ljudima koji ne poštuju? Daleko bilo da mi sad... U dnevniku žurke na otvorenom na Keju, zapravo nije zvanična žurka, ali je zaista mnogo ljudi bilo, distance uopšte nema, maske poneko nosi, tako da... To ti kažem, i to nije sad već polako žele, naravno vlasti, videli smo da napominju da žele da potpomognu i kulturu, oni su zaista ugroženi svih proteklih meseci, nije bilo nikakvih kulturnih, pa sad polako prvo će početi sa sportskim dešavanjima, takve najave nam stižu. Svakako da je i to pokazatelj da moramo da nosimo maske. Sad, kako će to biti organizovano u pozorištima ili u svim tim, praktično još uvek ne znamo. Kao što ne znamo ni kako će izgledati. Rekli su da će najbolje modalitete i pre svega najbezbednije modalitete da razmatraju kada je u pitanju aktiviranje. To će biti sad najveća glavobolja svih mladih roditelja. S obzirom na to da, čini mi se da je jedno od parametara bio da ovi klinci i klinceze ipak imaju tu vrstu socijalizacije, ne mogu oni od kuće, ne možeš ih ni kontrolisati. Znači, a i pokazalo se da oni manje oboljevaju, odnosno da je kod njih klinička slika nešto blaža. Međutim, koliko sam razumela... Ali su prenosioci svakako. Jesu, ali koliko sam razumela, nijedno bolesno dete neće moći da prekorači školski prag, a tu će nekako roditelji morati da budu inspektori. Tako da, čini mi se da će to biti prva brana, pa tek onda idu sve one mere. Sutra će nam biti saopšteno, koliko sam razumela, posle kriznog štaba, ministar Šarčević će nam saopštiti kako je to zamišljeno. Da, vidjet ćemo kako će izgledati školska godina. Spomenula si u jednom trenutku na koji način će zapravo biti tek nastavljeni ti sportski događaj i kada očekujemo publiku. Jedna zanimljiva vest koju nemamo u današnjoj štampi, koju sam pročitao sinoć, da na Novom Zelandu, kažu, grle se, ljube se ljudi, normalno se odvijaju sportski događaj, kulturne manifestacije, slave 100 dana od kada nemaju ni jedan slučaj zaraženog koronavirusom. Pa to je dosta ovako za fenomenološko. Neverovatna informacija. Nadam se da je, ja sam vidio da su to preneli to mnogi mediji. To sam i ja videla isto. Pa da, s obzirom da su oni malo izolovani, što bi se kažem, reklo. To će se možda malo negativno odraziti, jer mi ćemo se onda opustiti i pomislit ćemo da to i kod nas može na taj način. A kod nas još uvijek virus, ipak on je među nama i čini mi se da će stanovati sa nama i sve do izuma vakcine ili adekvatnog leka. Tako da... Iz naše perspektive Novi Zeland je na kraju sveta, odvojeni smo. A evo, ja znam definitivno ko je u onako 100% sigurnoj izolaciji. Kaže, retki pastiri na staroj i suvoj planini odavno su zaštićeni od virusa. Ako je neko zaštićen od virusa koji hara zemljinom kuglom, onda su to staroplaninski pastiri kojih je iz godine u godinu sve manje. A ne samo da nemaju bilo kakve socijalne kontakte, već se često dešava da u okolini svojih imanja mesecima niti koga vide, niti koga sretnu, osim svog stada i pasa čuvara koji obigravaju oko ovaca ili koza. Kaže da je najvažnije da obezbede brašno, bakaluk i baterije za tranzistor.
Vidiš kakav je to taj goštački, izolovani život. Ja jesam bila u tim krajevima, snimala sam i razgovarala sa mnogim domaćinima. Nažalost, slika koje su tamo te kamere beležile je prilično sablasna, ali sada se pokazala, čini mi se da će mnogi potražiti beg, Knjaževac, Zaječar, sva ta mesta u okolini, nekako da se popneš na vrh te stare planine, tamo je zaista seoski turizam kod njih može da zaživi, a ti retki pastiri su zaista najplaćeniji, ali ih je jako teško naći, zato što jeste, svi praktično gravitiraju. Ima dosta oglasa, jeste, da traže pastire, ali... Jednostavno, niko nije, bila je ta neka šala da oni svi žele da budu menadžeri, čuvari ovaca, niko ne želi čak ni taj naziv koji ima, ali Stara planina je definitivno mesto gde, evo, možemo i u okviru ove cele priče nemogućnosti odlaska van granica naše zemlje da posetimo taj deo. Zaista, seoski turizam tamo ima perspektivu. Da, kogod je krenuo, recimo, ovih dana put Tare, možemo vidjeti na društvenim mrežama, malo pa ljudi idu Tara, Bajina, Bašta, sigurno su uspjet i vidjeli pastire kako čuvaju ovce, tako da eto. Potpuno izolacije. I ima i njih i u ovom vremenu. Ja pretpostavljam da je njihov um potpuno onako... Pročišćen, stabilan i rasterećen. Potpuno. Oni su usmereni samo na tu aktivnost i nemaju ove brige koje mi ovdje radimo. A ono čime smo mi opterećeni ovih dana, definitivno, ovih da ne kažem mjeseci, nadamo se da neće potrajati godina, jeste vakcina o kojoj piše Politika na 7. strani pod naslovom Imali vakcina nacionalnost? Epidemija nas nije samo podsjetila da virus ne poznaje granice, politička uređenja i ekonomska uverenja, već je pokazala i kako vakcina, i to pre nego što je ugledala svetlost dana, ruši ideju o globalnom svetu. Na nju se sve gleda kroz dioptriju javnog zdravlja, a sve više kroz novi geopolitički poredak. Služi za međunarodno raskusurivanje velikih sila, ali i u dnevno političke svrhe unutar zemalja. Verovatno se vodi taj zaista veliki rat između, ajde ti kažemo, tihi rat između sila. Ko će pre da pronađe tu vakcinu? Verovatno će taj moći da zaradi ogroman novac. Upravo tako. Oni, čini mi se da i kroz tu prizmu, ekonomsku prizmu, posmatraju celu ovu stvar. COVID koji je počeo da galopira celim svetom, celom planetom, praktično od prvog slučaja u Wuhanu, evo o njima više i ne čujemo. Ne znam da li su oni skroz uspjeli da saniraju posljedice te infekcije, ali svakako da je vakcina nešto o čemu ćemo pričati duži niz meseci. Pretpostavljam da će tu također biti polarizowana javnost, kao što je i oko drugih vakcina. U našoj domaćoj javnosti se moglo čuti da kada dođe do tog takozvanog sudara gripa i COVID-a, negde se to pretpostavlja da bi se moglo desiti negde u novembru mesecu, ne znam kako će to zaista funkcionisati, a čuli smo i najave da će određene kategorije stanovnika morati da se vakcinišu. Tu već postoje određeni otpori, kao što postoje, naravno, i skepse su izražene razne po pitanju nove vakcine. Naravno da je to tako zato što oni moraju nekoliko faza ispitivanja da prođu da bi zaista bile primenjive. A većina vakcina koje su sada u naznakama nastanka još uvek nisu došle do kraja. Da. Nadamo se da će što pre biti pronađena i adekvatno testirana, da možemo malo da se opustimo u svakom slučaju, da tada oprez, maske i distanca. Upravo tako. Deluje mi po tvom pogledu smo već stigli do kraja ovog razloga. Jeste. Tako je nekako. Zaista vreme. Vidi se da imaš iskustvo u ovom poslu, tako da ti je odmah jasno. U svakom slučaju, hvala ti, Laura, mnogo. Nadam se da smo gledaocima dali bar neke odgovore. Pa jest, da. Da smo preneli pravu informaciju i naravno mi smo tu da ih prenosimo. Evo, koliko već danas, ako će biti sednice kriznog štaba, da prenesemo. A sutra ćemo, dakle, saznati najnovije detalje. To je ono što sigurno najviše zanima i đake i njihove roditelje. To je apsolutni prioritet. Laura, hvala ti što si bila naša današnja gošća.